Na ovogodišnjem konkursu za nagradu dečije kritike dve knjige u izdanju Kreativnog centra osvojile su prvu nagradu Dositejeva Peru 2019. Zbirka pesama Na krilima radosti Simeona Marinkovića osvojila je prvu nagradu i postala dobitnik Dositejevog pera 2019. godine u kategoriji knjiga za mlađi uzrast, dok je knjiga O dugmetu i sreći Jasminke Petrović osvojila takođe prvu nagradu i postala dobitnica Dositejevog pera 2019. u kategoriji knjiga za stariji uzrast. Tim povodom naša gošća Jasminka Petrović, dobro jutro, dobrodošli u novi dan i čestitam na nagradi. Hvala, pa evo mi dečiji pisci volimo da kažemo da nam je posebno draga ova nagrada jer su u žiriju deca. Bude preko 200 dece, ovog puta iz Voždovca, iz Zemuna i oni čitaju. I šta je presudilo? Dakle, šta mislite? Zašto su deca odlučila baš za ovu knjigu O dugmetu i sreći? Mislim, vi ste bila moje gošće kada smo pričali o filmu Zlogonje. Dakle, ova knjiga je i zapravo film je inspirisan ovom knjigom. Pa možda je zanimljivo, evo, obrazloženje tog dečijeg žirija da su oni napisali i kaže da je ova knjiga važna zato što nas uči da poštujemo različitosti, da i oni koji ne izgledaju kao prinčevi i princeze mogu biti vrlo lepi. Ja kad sam čula to obrazloženje, ali onako ono prošlo mi je jezen, to stvarno deca kad sroče, to je uhvaćen trenutak. Upravo tako, da. I sad oni koji ne znaju možda ili koji nisu imali prilike da gledaju film i da čitaju knjigu, u pitanju radi se o dečaku koji ulazi u pubertet, kako on vidi i sebe i svet oko sebe, ali taj dečak ima cerebralnu paralizu. Jeste, ali moja ideja je bila i u knjizi, a i ekipa filmska, da to nije cilj, nego je to zapravo sredstvo, da mi pokažemo kako je on heroj, kako je junak, kako se on zaljubljuje, kako ne voli školu, kako ima problema s roditeljima i živi jedan normalan život. Posebno je zanimljivo da je filmska ekipa organizovala niz radionica po Srbiji, gde sam imala prilike i da čitam delove knjige i da pokazujemo delove filmova i da razgovaramo sa decom. I zaista su veličanstveni ti bili njihova razmišljanja, koliko empatije, koliko uspevaju da osete zaista te druge. I ja uvek kažem da je lopta kod nas odraslih. Znači, to kad se mi ljutimo na decu, da ne čitaju, da su bezosećajni, svaki put da zastanemo i da pomislimo kakvi smo mi. Upravo tako, da, i malo da i mi njih razumemo i da uđemo u njihove glavice i da vidimo kako oni doživljavaju svet. Kako dečak doživljava svet oko sebe u vašoj knjizi? Pa on je hrabar i mislim da je to najvažnije. Svi se mi plašimo i taj strah je neminovan i u odrastanju u životu, ali je važno da se sa njim suočimo, da u njega uđemo i njemu pomaže mnogo drugarica, znači ništa bez prijateljstva. A opet Milica ima jedan problem koji je vrlo čest, to je razvod, njoj se roditelji razvode i to je, mislim, nekako, sam baš osjetila u tim susretima s decom koliko je tek ta tema njima bliska i u jednom trenutku ja dok s njima razgovaram, ja kažem kako su se meni mama i tata razvijeli kada sam ja imala 12 godina. I to je kao nekom dogovoru, u svakoj školi se isto dešava. Kreću da se dižu ručice i da oni govore, meni su se mama i tata razvili kad sam imao 2 godine, kad sam imao 10. I mislim da je to važno, taj živi susret s piscem, da mi čujemo njih, a da oni čuju nas, da smo mi živi ljudi koji imamo iste probleme i da smo, evo, sve to preživeli i ostali na nogama. Šta je vas inspirisalo da napišete ovakvu knjigu? Pa ja sam imala prilike da često gostujem i u Sokobanskoj, u bolnici gde su deca sa cerebralnom paralizom i bili su razni projekti i dobro pamtim jednu devojčicu koja je rekla, oni tu imaju i školu, koja je rekla, joj, sad će raspust, nažalost idem kući. Ja sam rekla, pa zar nije to rado, svi vole... Ja dočekaju raspust. Da. Kaže, da, ja živim u Subotici, ali mamu i tatu je sram što sam ja u kolicima i onda preko leta ne izlazim nigde. I to je ono kad mi je ostalo negde u glavi koliko smo mi kao društvo zaista po nekim pitanjima još uvek zatvoreni, blokirani i da je nekako moj put i način da razgovaram s decom, da njih ohrabrim, a preko njih zapravo nastavnike i roditelje koliko je u stvari lepota u različitosti. Ja samo hoću da kažem da je film
Logon je postigao ogroman uspeh u svetu, da je glavni junak upravo neko ko živi život Jovanov, znači dečak koji ima istu tu dijagnozu, koji je harizmatičan, koji je divan, koji je pobrao onako simpatija gde god se pojavio. I mislim da je put knjige i filma upravo to da nas malo usmeri, da nas malo plemeni u ovoj brzini i u ovom mraku gde svi živimo. Ovu knjigu trebalo je da date i toj devojčici koja ima cerebralnu paralizu, odnosno njenim roditeljima. To je bilo pre knjige, ali je to mene podstaklo da... Dobro, dobro, ali sada, nakon... Sad kad bi je, da, našla. Ali evo, prosto, dečiji svet i dečija kultura nema mnogo prilike da bude na televiziji, pa prosto hoću da kažem još jedan divan događaj koji se desio prošle nedelje. Je otvorena izložba Boba Živkovića u Muzeju primenjenih umetnosti povodom 30 godina rada Kreativnog centra, koji je i moj izdavač. I zaista mislim da postoje još uvek i dobri ljudi i plemeniti projekti. Nekako uvek su ove vesti negativnije u prvom planu, a na tom otvaranju, da muzej kaže ne pamti koliko je sveta došlo, da je potpuno podrži ideju tog pozitivnog, jer i Bob Živković i Kreativni vredno rade više od 30 godina upravo na kulturi za decu. Kada možemo očekujemo vašu drugu knjigu? Pa evo, bit će na sajmu u okviru izdavačke kuće Odiseja. Ja mislim da će to biti jako jedna zanimljiva knjiga o jednom psu, Krci, i Nini, jednoj devojčici. Bit će duhovito, ali opet bit će i nekih tema za razmišljanje. Dobro. Jasminka, hvala mnogo na gostovanju i puno sreće u daljem radu. Idemo na kratku pauzu, onda nastavljamo dalje sa novim danom.